Pozdrav društvu, dobrodošli u novi video. Svi vi koji me pratite već odavno znate da ja koristim Galaxy Ultra modele i to je tako od S21 Ultra pa nadalje. Ne zato što sam neki veliki ljubitelj Samsunga, nego zato što jednostavno knjiga se svela na dva slova i u nekoj flagship kategoriji uređaja možemo da biramo između Apple-a i Samsunga. Svi ostali su tu negde oko njih, ali vam ne pružaju takvo iskustvo korišćenja kao ova dva pomenuta brenda. Ja nisam nešto za Apple, znači ostaje mi samo Samsung. Ovaj video bi mogli da nazovemo 6-mesečni presek stanja od kako se Ultra pojavila na tržištu. Ja sam je nabavio negde krajem januara, ali efektivno je počela da se prodaje u februaru. Taman nekih 6 meseci od kako se pojavila na tržištu. A za potrebe ovog snimanja pomogli su nam malo drugari iz Tehno kruga i pozajmili su nam ovu Ultru koja je u titanium grey boji da bi imali malo lepše pokrivalice i da bi mogli da uporedimo neke stvari sa mojom Ultrom koja trenutno ovo snima i sa ovom Ultrom. Ova na primjer nema staklo na ekranu, moja ima staklo na ekranu, pa da vidimo kakva je razlika kada se zalepi staklo i kada nemate staklo na ekranu. Drugari iz Tehno kruga naravno kupuju i prodaju polovne telefone i sa njima svakako možete napraviti neki deal, dati neki vaš stari uređaj i na primjer kupiti ovaj S25 Ultra kod njih. Počevši od dizajna, 25 Ultra liči na njegove prethodnike, ali opet se razlikuje od njih. Prvenstveno zbog ovih uglova na telefonu koji su sada zaobljeni i telefonu daju mnogo bolju ergonomiju. U odnosu na 23 i 24 Ultra, sa kojima ste imali problem kada držite ovako telefon u jednoj ruci, ona ivica od telefona jednostavno bode u dlan i to posle određenog vremena stvarno zna da smeta. Plus toga su bili dosta teži od ovog telefona i nije bilo baš lako baratati jednom rukom sa njima. Ovaj ima samo 220 grama, što mu daje još bolju ergonomiju. Izdržljivost telefona je stvarno fenomenalna, ja ovaj moj koristim na maks, znači ne štedim uopšte, jednom sam ga jako ispustio i ostao je samo jedan mali trag. Ovaj takođe je polovan i na njemu ne postoji bilo kakav trag korišćenja. Znači da ovaj titanium na frejmu i staklo napred i pozadi odrađuju odličan posao. Još jedna dobra stvar koja je vezana za izdržljivost telefona je IP sertifikat 68, vodootpornost i otpornost na prašinu. Kod 23 i 24 ja sam imao problem kada ga zaronim u bazen kada se kupam, da posle toga dosta teško očistim konektor punjenja, da gornja slušalica zna da zvrči malo, ne mogu da je osušim i to sam baš imao problem na 24-ci, gde mi je konstantno pravila problem sa gornjom slušalicom kada ga potapam u bazen. Kod 25 Ultra to je tako napravljeno da jednostavno možete da se kupate koliko god u bazenu sa njim, njemu ništa neće faliti i iznesete ga napolje, osušite, obrišite peškirom. Malo izduvate konektor punjenja, izvadite olovku, izbacite svu vodu, instalirate aplikaciju za izbacanje vode iz zvučnika i posle minut vremena on je kao da nije ulazio u vodu. Situacija gde ne možemo da pohvalimo S25 Ultra je baterija i sve što je vezano oko nje. Prvo, punjenje telefona je dosta sporo i ja sam u jednom trenutku primetio da se nešto čudno dešava, jer kada sam telefon uzeo, trebalo mi je nekih 57-58 minuta da napunim bateriju od 1% do 100%. I onda kako je vreme prolazilo vidim da to nije to, ali nikako da sednem to da izmerim. I sada kada sam krenuo da pravim ovaj video, ispraznio sam ovaj telefon od Tehno kruga i krenuo da ga napunim, znači originalnim punjačem od 45 W. Vreme trajanja je bilo 1 sat i 16 minuta, što je potpuno neverovatno. Sa početnih 57-58 minuta na 1 sat i 16 minuta. Takođe i vreme punjenja od 0 do 50 nije više isto. Trebalo je 17-18 minuta, sada je to nekih 25-26 minuta. Uz to imamo i problematiku grejanja telefona kada se puni. Prva polovina punjenja od 0 do 50%, telefon se stvarno dosta greje jer u tom rasponu ima i brzo punjenje koje ne prelazi 40 W, vidjet ćete na ovim pokrivalicama. Nigde nisam zabeležio više od 39,6 W punjenje, što opet meni nije nikako jasno. Kada sam prvi put punio telefon bilo je 42-43 W,
sada to više nije tako. Jedno od većih razočarenja ove godine na Ultri je S Pen olovka. Izgubila je podršku za Bluetooth i samim tim nemamo više radnju u vazduhu i ovo dugme više nije funkcionalno kao pre. Za mene ova olovka je izgubila funkciju još na S24 Ultra kada su izbacili srpski jezik iz opcija za prevod preko olovke. To je bila mnogo korisna alatka jer ste u svakom trenutku bilo koji tekst na ekranu mogli da prevedete sa ruskog, nemačkog, engleskog, bilo kojeg jezika na srpski jezik. I u jednom trenutku, polovinom godine, neko ažuriranje je izbrisalo tu mogućnost. Ja sam tada prestao da koristim ovu olovku. Ovo sa ovim radnjama u vazduhu nikada nešto nisam ni koristio jer mi nije ni bilo nešto logično za korišćenje, ali taj prevod sam baš onako gotivio i kada je to nestalo, ja sam bukvalno zaboravio za ovu olovku. Najbolje bi bilo da ovo na nekom sledećem modelu izbace iz telefona i da taj prostor iskoriste ili za bateriju ili za nešto drugo, što se priča da će se na S27 Ultra možda stvarno i desiti. Biometrija na Samsungu zna da zeza povremeno, ovaj otisak prsta uglavnom radi kako treba, ali se dešavaju slučajevi kad jednostavno neće da otključa ekran. U ovom primjeru sada vidite da sve to radi kako treba, ali mi se dešavaju situacije kada bi ga razbio jer jednostavno neće da uključi ekran, to je da ga otključa i onda moram da kucam onaj obrazac da ga nacrtam da bi otvorio ekran. Što se tiče ekrana koji je ugrađen na S25 Ultra, on je čista perfekcija i ja mislim da ne postoji telefon na tržištu koji može da se pohvali sa ovakvim ekranom. Da ima ovakve boje, ovakav prikaz, ovakvu vidljivost na suncu, prosto nema mu ravnog. O specifikacijama vam neću puno pričati, pričat ću o onom subjektivnom osjećaju kakav je telefon u korišćenju. Znači, kada uzmete neki drugi telefon posle Ultra i gledate u taj ekran, uvek ste u fazonu šta je ovo sa ovim ekranom, dalje sve u redu, međutim sa tim ekranom je sve u redu, samo Ultra ima predobar ekran. Kada smo kod antirefleksivnog premaza, on je stvarno tata i na suncu se sve vidi u fullu, znači nema greške kod ovog ekrana. Ali ako tu zalepite staklo, taj sloj gubi svoju svrhu i kao da ga uopšte nemate. Znači morat ćete da koristite telefon bez stakla da bi imali taj antirefleksivni sloj. A kada ga koristite bez stakla, ostaju otisci po ekranu i telefon skuplja prašinu. To je bio slučaj i sa S24 Ultra, samo je bio mnogo izraženiji, dok su ovde malo ublažili taj problem. U svakodnevnom radu Ultra je stvarno brza, glatka i fluidna. Sve aplikacije, poput aplikacija za dopisivanje, društvenih mreža, nemaju nikakav problem u radu, makar ja to nisam nikada primetio. Gaming na telefonu je stvarno na zavidnom nivou i bez obzira što se telefon zagreje, nećete primetiti neki pad frame rate-a ili slabije performanse zbog malo toplijeg telefona. Sve radi brzo, glatko i fluidno. Call of Duty je stvarno preigriv na S25 Ultra i pravo ga je zadovoljstvo igrati. Da li ga igrali na onom triggeru ili ga igrali na joysticku od PlayStation 5, sve to radi onako kako su developeri zamislili. Ono gde imamo malu problematiku su aplikacije poput CapCut-a koje služe za editovanje videa koje izbacamo na YouTube i na sve ostale društvene mreže. Znaju da tako gadno zagreju telefon da jednostavno aplikacija prestane sa radom. Verovatno ga dotera do svojih granica i onda kaže chipset, aha, dosta je, gasi ovu aplikaciju, nećemo više. Više puta mi se to dešavalo i onda sam morao par nekih dužih videoklipova da radim iz 2-3 dela, znači uradim jedan deo pa editujem, pa onda uradim drugi deo pa editujem i tako izmontiram ceo videoklip, što dosta otežava rad i produžava vreme za završetak videozapisa. Kada smo kod chipseta, kod Samsunga ove godine imamo 8 Elite procesor koji ima svoje najbrže jezgro na 4,32 GHz, što su zaista zavidne performanse. Izrađen je u 3 nanometra, FinFET tehnologija. Namerno kažem FinFET tehnologija, izrada procesora, jer se sledeći proizvodni proces menja na 2 nanometra i prelazi na tehnologiju koja se zove GAA, Gate All Around. I navodno se predviđa veliki potencijal te tehnologije, imat ćemo značajno povećanje performansi sa tim 2 nanometarskim čipovima. Samsung je već prešao na tu tehnologiju još 2022. 2023.
i možemo reći da je neki pionir u tome i taj Exynos 2600 o kome se sada priča trebao bi da bude procesor koji je izrađen u 2 nanometra i u novoj GA arhitekturi. Ako bismo Ultru posmatrali isključivo kroz sintetičke testove, mogli bismo da kažemo da ona nije u najboljoj simbiozi sa ovim 8 Elite procesorom. Ovo je zadnje testiranje koje sam juče obavio i imamo stabilnost procesora samo 60%, potrošnja baterije na nekih 12%, što je u proseku, zagrevanje 43 stepena, ali sam ja izmerio više 48, frame rate maksimalno 46. Sve to nije bi bio problem da Ultra ne šara sa svojim rezultatima. Evo jedno testiranje koje je bilo 25. februara, stability samo 44,3%, što je veoma malo za ovaj 8 Elite procesor. Evo jednog testa koji je obavljen kada je telefon bio na klima uređaju i pogledajte ovaj stability. Ovako bi to trebalo da bude u stvarnosti sa ovim flagship telefonima i procesorima. I kod Geekbencha možemo primetiti da rezultati variraju. Ovo je zadnje testiranje koje sam napravio, imamo single core od nekih 3000 poena i imamo multicore od 9500 poena. Dobijeni rezultati uglavnom variraju, za single core ide od 2500 do 3000 poena i za multicore ide od 9000 poena do 9500 poena, što ova istorija testiranja i pokazuje. Znači da stabilnost procesora i nije baš na nekom visokom nivou na Ultri. Kamera sistem na 25 Ultra je vizualno identičan kao kod njegovih prethodnika, ali ispod haube se kriju velike promene. Prošle godine smo dobili telefoto sočivo od 50 megapiksela, a sada dobijamo ultra široku kameru od 50 megapiksela koja celom sistemu daje mnogo veću fleksibilnost i mnogo veće mogućnosti. U mom slučaju ultra široka kamera mi dosta znači kada snimam shortsove za YouTube, onaj format video servisa. Sve to snimam sa ultra širokom kamerom 4K pri 60 frame-ova u sekundi i ne može se primetiti razlika u video zapisu između ultra široke i glavne kamere, što je odlično poboljšanje za Ultru ove godine. Fotografije sa ultra široke kamere su stvarno dosta dobrog kvaliteta, ne može im se naći neka velika zamerka, konzistentne su i noću i danju, s tim što možda eto noću mogu da pokažu pomalo šuma u tamnijim delovima kadra, ali to je već tipično za Samsung. Jedina kamera koja je zastarela na ovom uređaju je telefoto sočivo koji ima optičko uveličanje puta 3 i za njega se priča da će na S26 Ultra biti zamenjeno i da će dobiti potpuno novi senzor koji će imati 12 megapiksela, ali to nam ostaje da sačekamo S26 Ultra. Glavna kamera i telefoto kamera su zaista perfektne i tu nema priče, znači toliko su konzistentne, generalno sve tri kamere su konzistentne i kada prebacite telefon u 50 megapikselni mod, sa svakom od ove tri kamere možete da slikate 50 megapikselnu fotografiju, što nije bio slučaj u prethodnim generacijama. Video zapisi i sa glavne i sa telefoto kamere su stvarno odličnog kvaliteta. Naravno, telefoto kamera nije baš pogodna za neko video snimanje u pokretu, ali kada je kadar statičan, ima stvarno dosta dobar i prirodan kadar. Fotografije takođe dosta dobre, primećuje se malo shutter lag, rešavaju ga svake godine, ali nikako da ga reše, uglavnom prisutan je, nadamo se da će sad sa 26 Ultra to ispraviti, jer pričaju da će otvor blende biti mnogo veći, f1.4, i da će se to navodno potpuno izgubiti. I za kraj operativni sistem koji pokreće sve novije Samsung telefone, pa tako i ovu Ultru. U pitanju je Android 15 koji je po meni ulepšan sa ovim grafičkim interfejsom One UI 7. Iza ćoška je i osmica sa Androidom 16 i prve na redu za ažuriranje je S25 serija. Obećano je 7 godina ažuriranja, vidjet ćemo kako će to biti u praksi i da li će biti nekih krucijalnih promjena u tom Androidu, pošto se već naslučuje da između 15 i 16 neće biti neke velike razlike, osim u nekoj kozmetici. Po meni, ovo je jedan od najboljih operativnih sistema na Android uređajima i njegove mogućnosti su stvarno velike. Kada bismo o svemu pričali, mogli bismo da pričamo 2 dana i imalo bi još. Ali ono što je najkarakterističnije i za što se ljudi najviše hvataju je ta obrada fotografije, jer Ultra to stvarno radi fenomenalno uz pomoć veštačke inteligencije i slike prepravlja na prosto neverovatan način. Apple inteligencija u odnosu na Ultru deluje kao dečija igračka naspram nekog skupog sportskog automobila.
U ovom primjeru, gde je telefon ispred mene u kadru, AI je to obradio i uradio onako kako treba, čak šta je i ovom Pink Pantheru kome se nisu videle noge, dodao noge u pozadini i tako lepo napravio kadar da nikada ne biste posumnjali da je to prepravljeno, da u onom donjem levom uglu ne piše da je napravljeno uz pomoć veštačke inteligencije. Ali i tu ima rešenje, možete da malo krajcujete fotografiju, da je skratite i da se to onda ne vidi. I za kraj, šta možemo reći posle 6 meseci intenzivne upotrebe 25 Ultra? Po meni, ovo je jedan odličan telefon, ne perfektan i ne savršen, jer takav telefon trenutno ne postoji, ali u Android svetu jedini koji je najbliži tome je S25 Ultra. Od mogućnosti kamera, ekrana, izrade telefona i svega ostalog, Ultra je najbliža tom savršenstvu. Jedino ko može da mu parira u tome je iPhone sa modelom 16 Pro Max, ali opet to je neka druga priča i to su neki nespojivi svetovi i meni takođe. Ja volim da vidim dobar iPhone, ali stvarno ne mogu da ga koristim sa tim njegovim operativnim sistemom, tako da mi je jedini izbor ova Ultra. Ovo je bilo moje viđenje Ultre posle 6 meseci. Ako vam se svidelo, lajkujte video i pišite u komentarima kako se kod vas pokazao. Naravno, ako imate ovakav telefon, nemojte pisati neke stvari na pamet ako ga niste ni koristili. Naravno, hoću da vam sugerišem da zapratite kanal kako biste pomogli u daljem radu i razvoju mog kanala. Hvala vam na gledanju i pozdrav do sledećeg servisa. Ćao! Moram da vam se izvinim za rezultate punjenja jer nisu tačni, kasnije sam to utvrdio, ali video je već izmontiran, tako da ću to ubaciti na kraju. Problem je bio u kablu. Kabel je inače originalni kabel 5 ampera od Samsunga, iz nekog razloga uopšte ne radi kako treba. To sam sada tek provalio i on već ne radi duže vreme kako treba. I evo vidite, punjenje ide 43, 44, maksimalno znači da je punjač dobar, ali da kabel ne radi kako treba. Pazite na svoje punjače i kablove jer nećete moći da napunite telefon pravilno i onako kako bi trebalo.